trade. Kleva, koliko... Oil nudimo, tekstil nudimo. Ko da je okra? Šta? Imate okra. Tekstil kupujem. Alo, kupujem tekstil. Ima ko laker, Mata laker. Imam. Čekaj, koton. Nemam. Timber. Imam stone timber, imam. Nemam dva. Ti si za što? Za oil, sugar, tekstil, hajci. Šta ti skupljaš sugar ili... Skupam sugar, ali sam ako mi ne želiš dati oil, u kom slučaju dajem Ne, oil nemam. Ja imam sugar, imam okr, imam broncu. Ima li ko okra? Koliko? Imaš laker? Bronca? A sugara koliko imaš? Ja sam jedan sugar. Ali ne znam da li imaš nešto što je meni dobro došlo. Tekstil. Tekstil? Tekstil. Nemam tekstil. Koton? Bronca? Gledaj iznad 3. Aha, Izgleda baš iznad. Gledaj iznad 1.